Marko, prvo moram da čestitam. To je ono što je najvažnije. Doneli ste veoma vredne bodove. A odmah da kažem nekakvo raspoloženje. Ja sam bio u kontaktu stalno s predsjednikom. Razgovaraju sa jednim od trenera u ekipi Dunava. Boga mi, ova utakmica, kako kaže Zoran Nikolić, utiče na zdravlje. Kako je pak vama bilo dole na terenu? Hvala vam čestitkama. Prvo, jeste bilo stresno i sama činjenica da smo u posljednjim sekundama utakmice bukvalno uspeli da to prelomimo na našu stranu je dovoljno govori. Bilo je puno naboja, bilo je po meni nepotrebno od strane domaćina, ali prošlo je pa ne bi mnogo da se vraćam na to. Dosta tenzije, teška utakmica iz više razloga, znali smo to negde, rekli smo najviše da to domaćinska ekipa. Druga stvar je, mi smo bili nekompletni, to je opet negde se odrazilo na neki kvalitet igre i na neki učinak sam na terenu što se tog dela tiče. Bilo je dosta problema, utakmica na jedan gol, na jednu loptu, sprekida mi, sprekida oni, opet u egal se vratili. Međutim, eto, imali smo malo i sreće u nekim situacijama, imali smo i volje i htenja i neke želje do kraja i isplatilo nam se i mislim da i ono što je najvažnije da smo doneli tri boda. Trener kadeta sa kojim sam sve vreme razgovarao, očigledno čovek razume fudbal, rekao da je Radnički pokušavao da traži igru, da su domaći ipak nekako više preskakali igru, da ste imali uzan teren i da ste u tim uslovima ipak na kraju uspeli da se snađete. Nismo se mi snašli nešto kroz igru, mi smo dosta to rastrzano bilo. Mi smo pokušavali, mi uvijek pokušavamo i onda je to možda to malo hendikep u nekim u takvim uslovima. Oni imaju specifičnog špica, profil onako pravog sidraša koji je dobar igrač, zna da primi igru i oni to koriste, prebace na njega, rasterete, on to primi tamo i tako. Tako su uglavnom oni prenosili težište, mi smo, kažem, probali tu nešto, dosta je to bilo konfuzno. Ali opet, ne može da se zameri ništa ni na htenju, ni na volji tih igrača, nije nam išlo, nismo imali tačan pas, nismo imali onako, generalno ni uslovi nisu takvi. Dosta je tu prekida, to je manji prostor, manji je teren, onda se često desi prekid igre, često je lopta van terena, tako da nekoj nekom kontinuiranom napadu ili nekim stvarima je teško pričati. Ali eto, izašli smo iz tih uslova sa tri boda, što je generalno najvažnije sada, ne tražimo neke zamerke, ima ih, ali šta da radimo, mi ćemo, nadam se, već u sredu biti, ne nadam se, nego ćemo biti kompletniji, vraćat će se neki igrači, tako da se nadam da će i utisak biti bolji, a da će ishod biti isti. Vi ste na sredini imali jedan kompletno novu trojku, tako da je nedostaje Tolić od početka, Pobulić je ušao negde pred kraj i to Rovit. On je sutran otputao, vi na njega niste računali. Tako da i to treba uzeti u obzir uz napomenu da su domaći sa mnogo naboja i agresije igrali. Tako da u takvim utakmicama ne treba umirati u lepoti, već u bodovima. Ne, pa dobro, to je tako. Mi smo i prvo dva utakmice dobili golom razlike, evo sad smo opet dobili golom razlike, samo što je specifično što smo dobili u zadnjim sekundama utakmice. Ne možemo sad tu, kažem, opet da tražimo neki nivo igre. Mi smo ga imali u Jagodini gde je teren bio dobar, odličan i tamo smo mogli to da sprovedemo ono što radimo, što zamislimo. Tako da eto, mislim sad, kažem, da se ne vraćamo mnogo. Dosta, ono kako ste rekli, dosta stresna utakmica, dosta naboja, dosta nekih stvari koje ne idu uz fudbal, ne idu uz igru, ne idemo uz ono kako mi razmišljamo i kako probamo da se i ponašamo i postavimo i kad dođemo tamo na ta gostovanja, da održimo neki nivo i ponašanja, igre i stila i svega onoga što treba da bude normalno negde, ali negde nije normalno, ali dobro, se ne vraća na to, to su neki drugi problemi, problemi neki koji ih imaju, mi ih nemamo. Tako da najvažnije, kažem opet, da smo to mi završili onako kako smo planirali. Biće sigurno još teških utakmica, još dosta toga. Evo već u sredu dolazi Moravac, još uvek se niste dovoljno oporavili, videli rane, a već mora se odigra još jedna utakmica, pa onda imati jedno teško gostovanje. Jeste, to je ono što smo pričali u tom varenom kolu. U sredu, pa dobro. Ovde mi jesmo favoriti, mi jesmo neka ekipa koja bi trebala to da reši, ali sad eto, vidjet ćemo kako će biti. Dosta tehnički dobra ekipa koja eto, možda uz nas
najviše traži igru koja stvarno hoće da se nadigrava. Gledao sam ih 2-3 puta ove polusezone. I mladi, onako interesantan jedan skup iz nekih igrača koji su ostali tu i trenera koji su doveli iz Aplenca, jedno 4-5 igrača ponajboljih. I sastavili to onako kako su oni mislili, tako da ekipa koja ima dosta dobrog materijala, vidjet ćemo, mislim, do srede 2 dana, mi ćemo se oporaviti ova 2 dana sigurno, bit ćemo spremniji, bit ćemo, kažem, kompletniji, to je negde neki plus i nadamo se najbolje.